jedan spontani video. Vanessa, gde se otišla? Idemo u jednu radnju. Dobili smo prospekat. Neka turska radnja, idemo da vidimo šta ima. Najviše idemo zbog sira i bureka. Videla sam da ima i nekih naših stvari. Hoćemo da vidimo koliko šta možemo da kupimo. Obukli smo danas ponovo zimske jakne, pošto je prehladno. Vidite nebo kako je odvratno. Tek od sutra je lepo vreme. Ne znam da ću radnji moći da snimam. Ne znam ni koliko ljudi ima. I da li uopšte smemo. Ako slučajno ne, onda kad dođem kući ću vam pokazati šta smo se kupili u toj radnji. Šta je, Vanessa? Šta, Miki? Ha? Šta? Evo tamo ćeš da piješ kad dođem u radnju. Put do radnje. Moramo ići jednim drugim putem. Pošto na onoj drugoj strani rade put i nema šansa da prolazimo. Znači, ovo je Vecikon. Ptiči da se čuju, pevaju, ali je hladno. Gledat ću da ne tresem kameru. Poneli smo naša kolica. Kad idemo u kupovinu u blizini, onda nam ne treba ništa, samo ova kolica. Sve je počelo da pupi, ja sam da ne upadne, pogledajte ovo. Sve je počelo da pupi, da cveta. Ovde se davno nisam šetala, znači par godina. Uvek idemo na ovu ovde stranu, jer tu nam je Burger King. I kraći nam je put, pogledajte ovo kako je lepo. Sve je počelo da cveta. A hvala Bogu, tek od sutra biće lepo vreme. Samo da sunce izađe, odmah ćemo i mi biti bolje volje, raspoloženi. Više ćemo vremena na polju da provedemo. Ovo vam je jedan deo Vecikona. Ja stvarno ću se truditi da ne tresem kameru. Ovde je kao malo jezerce. Ovde je prelepo kad je lepo vreme i kad se ozeleni. Moja Vanessa na biciklu. Otišla je ona. Nema ona volju da šeta. Prelepo je. Aj, na jedna patkica. Pogledajte moju lepoticu. Bicikl nasred puta i ona je legla. Vanessa, ti spavaš? Ha? Vanessa? Moram pauzu da radim. Kakvu pauzu? Ha? Ja sam puno sa bicikla išla. A, pa mi smo stigli skoro do radnje. Eno jedna patkica tamo. Gdje? Eno je pliva tamo. Pliva. Eno je? Patka, šta je to, ne znam, nija. Idemo? Ne. Ajde. Ovo je moj muž. Ja ćemo gledati ovo nešto. Ovo je moj muž, Patrik. Pogledaj kako je mala, lepa, slatka. Ali to nije patka. Pojma nemam, ja ne znam kako se ovo zove. Kako je slatka. E, sada dolazimo na glavni put. I trebali bi levo da skrenemo. Kao prvo, pojma nemam da li je to neka novo otvorena radnja ili da li je to novo otvorena radnja ili samo žele da prodaju stvari pa su negde ovako smestili. A sad ćemo prvi put, eto, prvi put ću sada da vidimo ako nađemo. Tu bi trebalo u blizini da bude. Radujem se stvarno ako bi našla i taj sir što volim i burek.
Ali eto, rekla sam, ako slučajno ne budem mogla da snimam tamo, onda ću da vam snimam kući šta smo kupili i koliko je koštalo. Tako. Ovo su gljive. 3 franka. To je oko više od pola kile. Ovo je super. Ovo sa jajima ili u tepsiju pa se ispeče. To je samo luk. E, onda smo uzeli luk. A, smrdi! Pomiki luk, ajde. Kupili smo, mi jako volimo kineske nudle. Da. To je 65 rafa. Možeš? Čekaj. Čekaj, mama će ti pomoć. E, sad, dobro je? Ne tako. To smuđe možda 4-5 mlade, ne znam nije. Keku za suku. To je bio oko 2 franka, oko 200 dinara. Pola kile. Paprike. Eto... Franak je 30, to nije ljuta, to je slatka. Nije bilo ništa žuta. Ovo je puding, to je mama uzela puding pa ćemo praviti za oblatne. 2 sam uzela pudinga. I to je veliki jogurt. Ovo je jogurt. Ovo je dobro. Ovo je 5 franaka. Kilo. Kilo jogurt. Daj. Ovo je pudik od pistači. Ovo je zavanesu, neka lizalica. Pojmo nema šta je. To je jedan pudik od čokolade. To je. Dobro, lepo. Tu. Ovo je plazma keks. Baby keks piše. Baby keks. A nije plasma, ne znam. Baby keks. Čiča gliša. To je iz Srbije. E, to je za mamu. Ovo je... To ne znam. Chili. To su... Chili Bieber Baby. Ovo mora da je opasno. Ja volim jako ljuto da jede. E, zbog ovog sira sam išla. Znači, u drugoj radnji manje ovako pakovanje. Košta oko 7 franaka, a ovo je kila i po, 4,95, 5 franaka, znači super. Šta sam tu? E, našli smo 3 lepinje, zadnje 3. E, to isto puding? Jeste, to je puding od vanile. I ovo je vanilica, neki čips uzela, paprika čips. Riba, koliko to ima? O, još jedan. 800 grama, 7 franaka. Samo će još jedan. Fino isečena. Da, ovo su nudle. Ne, još jedan mango. Čekaj da mama ovako stavi. Ovo je mango. Evo ga još jedan mango. Tu da zove tu cipino cipino. Ajde dalje. Mlijeko. Možeš? A, da. Šta je ovo? A, ovo su kukuruzi. A, šta piše? Hot. Sharp, ljuti. Ljuti kukuruzi. To je stvarno fino. Šta je? Pa, hoćeš dodavat mami sad? Daj, mama će onda sama. Mama! Aha, da. I bomboni u meni. Šta je ovo? Fino je. Futoška slatka paprika. Iz Srbije. Naranđe. Ide, Vanessa? Ne. Fante dve. Ne, puno. Ima još? Ne. Ne znam gde sam. Ajvar. Ajvar. Dona. Ja ne znam odakle je to. Odakle je Dona. Piše Balkan food. Vidite kako tu! Evo, još jedan burek sa sirom. Ja ću ga. 2 bureka smo uzeli. Ovo je suho meso, piše. Ali ja ne znam odakle je to. 15 kraže, zesem. Znači, ovo meso... 483 grama je koštalo 16 franaka, 1600 dinara.
A ovo što sam uzela stakleno za revnu je 15 franken. Das kostet 15 franken, 2 štuk und das kostet 16 franken. Ovo je malo skupo. A da još jedno mlijeko. Šta je ovo? Šta je? Hrcos! Sapun? Aha. Hrcos. Ovo je neki sapun. Hrcos. Ooo! Od masline i meda. Aha. Ovo je za mamu. Isto hot. Sos. Ovo su nudle. Ima još nešto? Ima još. A ne znam gdje sam stavila... Aha. E, našla sam kajmak i još nudle. Pa to je to, Vanessa, nema ništa više. Ima još. A još jedne nudle su ostale. Još jedne. Znači... E da. I... Pljeskavice. Pljeskavice, to je 800 grama. 5 komada košta 10 franaka i 95 rafa. Ovo, stani, ovo sve što smo, sačekaj, ovo sve što smo platili i kupili koštalo je 170 franaka. Kuda zipsik franken i fildinaris? Zipsen tausend. Znači, 170 franaka, to je skoro 18.000 dinara. Znači, za ovo što smo uzeli. Mama. Molim. Imaš li pare? Imam. Koliko? Imam. Tako da, nije baš tako jeftino. Ima neke stvari koje su jeftine, a ima nešto što je, mislim, dosta skupo. Eto, kad uporedite ovo suvo meso, ne znam ni od čega je. Pojma nemam ni koji jezik, piše, nemoj molim te kad pričam. Piše na naški, suho meso, to je znači bik, ne znam ni odakle je to. Tako da, radujem se bureku, radujem se jogurtu, radujem se siru, ajvaru i svim ovim našim proizvodima i ove bundari. To ću staviti u rednu da ispečem. Tako da, skupo je. Skupo je. Mislili smo da će biti jeftinije, pošto piše kao na akciji sve i neke stvari jesu na akciji, neke nisu, ali je skupo. Znači 18.000 dinara za ovo sve, malo je puno. Tako društvo, eto da znate da obavili smo ovu kupovinu. Za danas to je to od nas. Nadam se da ste uživali. To je bio eto čisto spontani video, rekao idem u radnju, pa ajde malo da snimam, pošto dugo nisam sad. I čućemo se do sljedećeg puta. Ćao društvo! Malo pre dok sam vam pokazivala šta sam kupila, uopšte mi jedan deo nije hteo da se snimi, ne znam zašto. Tu sam vam pokazala, uzela sam dve vatrostalne posude, staklene. Ne znam, uopšte ne znam šta se desilo, da mi nije mi uopšte htjelo snimat. Sve u svemu, ja sad opet moram ići u radnju, istu, pošto smo nešto zaboravili. Tako da, mrzi me da idem, ali okej, sa mojim elektrotroti, brzo sam tamo. Tako da se izvinjavam, pošto jedan deo videa nećete moći da vidite, ali dobro, nije ni bitno, zato što mi je nešto puno, znači to su samo bile dve vatrostalne staklene posude. Tako eto da znate i idem sad još nešto da kupim pa ću vam još to da snimim. Evo stigla sam upravo iz radnje da vam pokažem. Znači ovo je, znači ovo su te, ova veća, ova je mokra, oprala sam. Ova je veća vatrostalna i takvu jednu manju sam uzela. I šta sam još kupila, pa ću da vam pokažem. Lubenica. Sad ćemo da probamo kakva je. Dragi prijatelji, ovo je sve. Znači, sada je sve od mene. I čujemo se, vidimo se drugi put. Ćao! Ćao! Šta ćeš da jedeš? Šta ćeš da jedeš sada? Lu? Lube? Lubenice. A šta ako nije slatka?
Onda možemo... Napravit ćemo šejk od nje. Ako nije slatka. Jel da? A ja volim. Do sljedećeg puta. Ćao, čao. Ćao.